Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Svako jutro se nalazim na nekoj drugoj pijaci, ovo jutro sam izabrala Banjičku pijacu. Kažu, jedna od najboljih beogradskih pijaca i hajde zajedno da se uverimo u kvalitet njihovih proizvoda, ali pre svega da vidimo šta sve ima lepo i sveže na ovoj pijaci. Kada dođem na Banjičku pijacu, obično posećujem i rasladne vitrine. I naravno, poljoprivredne proizvođače koji su uvek nasmejani. Kako vama uspeva da uvek budete nasmejani i odakle nam dolazite? Iz sela Rakovica dolazim. Moram biti nasmejani, jer su i potrošači nasmejani. Uglavnom, retko ko je neraspoložen. Svejedno što je situacija teška. Dakle, to je nešto što vas pokreće i ulepšava dan. Naravno, svima nama pozitivna energija je najbolja. Koliko se ta pozitivna energija osjeća i uvek pričamo na pijaci o proizvodima, o poljoprivrednim proizvođačima, koliko je bitno da sa sobom nosimo tu sreću i tu ljubav da prenosimo na ostale ljude? Mnogo. Svako voli videti nasmejano lice, kao što ste vi. Dakle, ispod maske se to ne vidi i naša parola je samo osmehom bez dodira, ali oči uvek cakle. Tako je, tako je. Da se vratimo na proizvodnju. Dakle, imamo ovde jaja od prepelice. Pretpostavljam da je to premium proizvod ove tezge i pretpostavljam da mnogi ljudi ne znaju benefite koje nam donose ova jaja. To su izuzetno zdrava jaja, kvalitetna, bez kolesterola i stvarno su lekovita. Jesu lekovita, ali koji koristi deca? Najviše deca u razvoju i preventive radi za imunitet su dobra, za svakoga, pogotovo za starije osobe. Za anemične ljude, za ljude koji su skloni infekcijama virusnim, ona su odlična. Da li se ona piju ili se pak prže, kuvaju? Najbolje je piti, jer prženjem se izgubi lekovitost. A šta znači da je najbolje piti? Kako mi da znamo koliko su stara ova jaja i kada vi donesete jaje? To je, opet vam kažem, moja proizvodnja, proizvodnja mog zeta. Znači, ona su od juče. Da li je teška, proizvodnja? Kako izgleda i uopšte? Ne, jako lako ih je gajiti i isplative su. Isplative su. Što se tiče kokošijih jaja, kakva je tu situacija? Dobra je, samo malo teže prodati njih. Da li je to vreme posta, korona, sada idu praznici? Malo i to. I malo i ovi marketi nam odvuku te kupce. Znamo da dobru rusku salatu ne možemo da napravimo bez dobrih jaja i žutog žumanceta. Da li je kod vas žuto žumanceta? Jeste. Ćete da vam razbijemo. Nećemo da razbijamo, mi verujemo u kvalitet. E sad, ovde imamo jaja od 11 dinara. 12, 14, 16 i 15. Po čemu se ona razlikuju sem u težini? Samo u težini, kvalitet je isti potpuno. Mada, ova sitnija jaja, ona su više od mladih koka i njima je bilance kompaktnije, manje vode ima. Lepša su, znači. Samo je u tome razlika. A koje se najviše kupuju? Pa najviše ta sitna. I zbog cene, i zbog kvaliteta. Znači ova krupnija, nemaju toliko benefita? Da, da. Ona su više za mešanje, za kolače, za to gde treba zbog recepta malo više bilance. Inače, kvalitet isti. Gde bi dobili na količini? Pored svih ovih divnih proizvoda imate kore za pitu, koje naravno moramo da imamo. Svi kore za pitu, jaja i neki dobar sir da kupimo ovde na pijaci. Imamo i mlečnu halu. Pa, pošto nas gledaju u jutarnjem terminu, pretpostavljam da sve domaćice sada očekuju da nam vi date neki lep recept za gibanicu. Tu ništa lakše. Dobar sir i dobra jaja. I dosta jaja. Znači, kad kažete na pola kilograma kora, koliko jaja? Ja obično stavim 6-7. Da bude bogata. Da bome i punomasni sir. I onda ne možete da omanete. Koliko nam sira treba? Ma 300 do 400 grama na pola kilograma. To je sasvim dobro. I kako onda pravimo? Uzmemo koru, da li je gibanica ona koju rolamo ili stavljamo samo lepo? Lepše koja se rola. Da ste sitija, stavite jednu koru, malo i pokvasite kiselom vodom, drugu koru i onda fil, urolate i pečete. Otkrite nam tajnu, zbog čega se stavlja kisela voda? Bude vazdušastije, rastresitije. Bude lepše, bude onako baš kao domaće, iako su nam kupovne kore. Ne slepe se, da. Eto, u tome.
pored svega toga, rekli smo imamo i med. Koje vrste meda imamo? Propolis, kapi, znamo da ih je teško naći, da su u nenormalnim količinama išle kada je krenula korona. Zato što su ona isto dobro za imunitet. Ekstra propolis, kapi za infekcije, usne, duplje. Ima bagrem, livatski kristalisa i ima lipa. Lipa je najsličnija šumskom medu, najjača je, najviše za plućne infekcije, za decu, za bronhitise. Bagrem je za starije osobe i za decu, zato što se lakše svari. Da li ste zadovoljni sa pašom ove godine? Pa ne baš, livatskog je i bilo, ali bagrema malo. Kiša je propastila. Bagrem je i prošle godine bio jako loš. Isto kiša, oprala cvet i nije stiglo se da medi. Eto, to je to. Što se tiče kristalisanog meda, to je isto livatski, ali koja je razlika? Šta nam to kazuje? Samo u tome šta ljudi vole, ništa drugo, jer se on kad stavite u sad torti, malo duže, ovaj ga progutete od njega. Znači, kristalisan je samo u tome razlika. Ali da li nam to garantuje vaš kvalitet? Da, kristalisan je 100%, on ne može da se pogriši kad je kristalisan. Veštački med se ne kristališe. To je kristalisan. Evo vidimo, i ceo je kristalisan, znači nema ovde dole nešto što nije kristalisano, ceo je. Ako nije izjednačena masa, onda to znači da nije pravi med. Da li ljudi prepoznaju, da li vam veruju, da li kupuju med? Veruju uglavnom, veruju i ko kupi, on sam proveri. A retko ko se razume u med, jer svaki med je sladak, med je med. Mnogi kažu med je med, ali nije to isto. U čemu se razlikuje? Kako mi da prepoznamo taj pravi? Ima tu raznih stvari, načina u stvari. Kako? Neko kaže da je ovako bitno, pa da se pojavi kugla, ovdje će da dečko vidi. Tako. Neko kaže da se kašičicom proveri. A šta se proverava kašičicom? Neprekidna nit. Neprekidna nit. Sad ćemo za malu teglicu. Da. Evo vidite, tu se kugla pojavila. Da. Evo vidite, sad tad, to, ako se ne prekida, znači to je pravi med. Evo vidite koliko dugo treba dok skroz da izađe. Da. Divan med i sve nam to darujete. Pored svega toga imate i polenov prah, imate i saće u medu. Jeste. To je za imunitet. Kako konzumiramo polenov? Njega. Jedna kafena kašičica se stavi uveče u, može jogurt, sok, voda, šta god hoćete. Ili u toku dana, samo da se rastopi, morate mešati da se rastopi, popije se i to je to. Znači jedna kafena kašičica je dovoljna. Jedna kafena kašičica, ovde koliko imamo grama? 100 grama. 100 grama i to nam je dovoljno za sigurno 10 dana. I više, i više. Dakle, isplati se sve, kod vas na Tezgi se pre svega isplati. Da pozovemo sve naše dragi gledalce da dođu ovde, ne samo na vašu Tezgu, nego na Banjičku pijacu, uopšte da vide taj lepi osmeh, da vide tu gostoprimljivost. Pozivamo ih da dođu. Pozivamo ih da dođu da kupe. Sad će praznici, sad treba sve. I med, i jaja, i gibanice, sve je potrebno. Da se spremi. Moramo da imamo lepu gibanicu, moramo da imamo divne kolače. Ako želimo da imamo divne kolače, moramo da kupimo kvalitetna jaja, ali pre svega proverena od naših poljoprivrednih proizvođača. Vama se naravno u ime cijele ekipe emisije Ceger zahvaljujem na odvojenom vremenu i želim naravno srećan rad i lepu prodaju, ne samo danas, nego i u prestojećim praznicima, da budete tako uvek nasmejani i srećni. Hvala vam puno. Osmeh je samo dobro, ništa loše. Evo upravo smo se uverili u kvalitet ovih jaja, ali vi ste ti koji nam kazujete o kvalitetu. Koliko često kupujete jaja i po čemu se ova jaja razlikuje od svih ostalih? Pa zato što su uvek sveža i ja kupujem već dugo, sigurno jedno 10 godina, nedeljno 2 puta. Upravo na ovoj Tezgi? Na ovoj Tezgi, samo ovde kupujem na ovoj Tezgi. Znači provereno je pre svega, a da li posećujete Banjičku pijacu i za ostale proizvode?
Pa posećujem sve, ono, prođem pa vidim gde kvalitetno to kupim. Kad se uverim, onda kupujem, kad vidim da nešto, onda ne kupujem. Da li posećujete samo Banjičku pijacu ili još neke gradske pijace? Uglavnom, za sad samo Banjičku pijacu posećujem. I po čemu se ona razlikuje od svih ostalih? Pa šta ja znam, zato što ne mogu nigde da idem, sad kakva je situacija i onda... Ona vam je najbliža? Najbliža, jeste, tu stanujem, na Banjici, tako da mi je tu najbliža. Ja vam se zahvaljujem što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju i želim vam da još dugi niz... Uvek nasmejana. To smo i mi. I mi smo se uverili u to i videli, ali smo želeli da pitamo za kvalitet, naravno. Naravno, naravno. Uvek sveža. Ja pravim torte sa svežim jajima, ona je markiza od piškota, tako da se nikad nije desilo, koliko se ne znamo, već 10 više godina. A koje jaje kupujete? Lepa nam je rekla da se jaje za kolači i torte koristi isključivo ova velika, a ova manja? Kad je torta velika, ova je krupnija, a kad su za kolače, mislim i za upotrebu ovako svaki dan, može i ova srednja, sitnija, tako. Zašto da ne? Malo i da mi uštedimo. Naravno. Hvala vam. Pa po veličini, naravno. Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Pre svega moram da vam se zahvalim što ste tokom cele godine bili uz nas, ali i tebi, Milijana. Dobar dan. Dobar dan, Tamara, odnosno dobro jutro. Naši gledaoci se polako razbuđuju, piju svoju prvu jutarnju kafu i čekaju šta ćemo danas da im spremimo. Danas je Badnji dan i šta možemo da im savjetujemo za Badnji dan? Ja sam im obećala da ćeš ti da pripremaš neverovatne recepte. Ovo je jedan poseban recept. Tako je. Post je naša tradicija. Većina ljudi na Badnji dan posti, ali dosta ljudi posti tokom svih ovih 6 nedelja velikog božićnog posta. Tako da, ono što bih željela da kažem da post može da bude veoma zdrav i veoma detoksikujući za organizam, ali isto tako može da bude i nezdrav. Dosta ljudi vodi taj nezdravi post zbog toga što su nam veoma dostupne namirnice koje su loše kvaliteta. Ili upakovano, ono što ti kažeš, puno emulgatora, aditiva. Dosta stvari se vodi kao postno, a u stvari većinu možemo i da jedemo kad postimo. Samo ne jedemo meso od prilike. Tako da post može da bude i zdrav i nezdrav. Milijana, mi imamo nešto neverovatno. Evo, ja mogu da pokažem gledaocima. Ti ovo divno aranžiraš, ali naravno uvek imaš pomoć pre svega. Imamo tunjevinu, imamo beli luk. Moramo beli luk da imamo, zato što je to nešto što nas uvek čuva. E sad, ako idemo negde, naravno ti ćeš da smanjiš ovu količinu belog luka. Ne moramo da stavimo baš ovoliko koliko smo mi ovde napravili. Nema potrebe, to sad zavisi prosto od ukusa. Ovo pričamo o tom niskom krvnom pritisku i o visokom krvnom pritisku, odnosno ljudima koji su na terapiji. Znači, beli luk je stvar ukusa, gledamo ga kao neku vrstu začina. Nećemo nigde ići ove godine, za Badnjak pogotovo. To je praznik koji se obeležava u domu, a sa druge strane imamo i ovu koronu koja nam prosto ne dozvoljava da idemo negde, da se družimo. Dakle, ostanite u svojim kućama, uživajte sa svojom porodicom, u krugu porodice. Kažu, skromni praznici u krugu porodice. Pa ja mislim da nisu skromni. Ja smatram da je porodice najveće bogatstvo i da trebamo da iskoristimo ovu priliku da budemo sa njima. Dakle, to nam mnogo znači i da se ojačamo, ali i da steknemo možda i neke nove navike, tačnije da se posećujemo malo više u našim domovima. Milijana, tunjevina, praziluk, beli luk, sem si također ti napravila, donela si nam, nismo mogli da se mučimo danas jer teško je napraviti semf. Da, potrebno je duži vremenski period, treba da ipak malo odstoji da bi se postigla ta konzistencija, ali uglavnom imamo sve što nam treba. Danas spremamo posan namaz, dakle rekli smo Badnji dan, uglavnom ljudi poste, niste verovatno doručkovali pošto je neradan dan, tako da u suštini imate svo vreme ovog sveta, ali ovaj namaz se pravi veoma brzo.
Tako da... Idealna prilika sad, posle emisije, trk u svoje kuhinje da napravite. Ja ću stavljati u blender, jel tako? Ti si mi sve pripremila. Jeste. Tako je, staviš sve namirnice u blender. Znači imamo samo posne namirnice, baš za ovaj dan. I napravit ćemo zdrav namaz koji može da se jede i kada ne postite. Milijana, dakle, ovo blendiramo. Tako je, izblendiramo. Milijana, ovo divno izgleda. Jeste. Kao neka, neki zdrav namaz, u stvari nije kao neki, ovo je zdrav namaz. Ja ću sada da namažem na hleb, da pokažemo našim dragim gledalcima kako to izgleda. Ovo je stvarno neverovatno. Jeste. Videla sam da izbjegavaš reč pašteta. Da. Pašteta ne mora da bude nezdrava. Ja to kad kažem mojim klijentima, možete recimo neke paštete, oni kao, pa zar pašteta može da se koristi u ishrani? Da, može, ukoliko je sami spremite. Paštete mogu da se spremaju od mesa, mogu da se spremaju od ribe. U kombinaciji, možda čak i pravili smo paštete od oraha. Možda ili od avokada, Milijana, ne znam da li se sećaš. Tako je, znači od povrća, od orašastog, od mesa, od ribe, pašteta može da se sprema, može da bude odlična. Po meni 10 puta bolja i ukusnija. Zaista se u riblje pašteti osjeti riba, što recimo nije slučaj kada jedete paštetu koja se kupi. Dakle, ovo je fenomenalno i pre svega hvala ti što nam donosiš ovako divne recepte. Danas je Badnji dan, sutra je Božić. Šta nam lepo spremaš za Božić i da li možemo očekivati nešto neverovatno? Kao i uvek možete očekivati divan obrok. Nećemo naravno odati šta spremamo sutra. Za Badnji dan želimo da uživate u krugu svoje porodice. Običaj dedete orašasto za pred badnju večeru ili posle badnje večere. Naravno, budite umereni zato što suvo voće i orašasto je veoma visokokalorično, tako da umereno uživajte. Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi. Naravno, želim svim pravoslavnim vernicima da čestitam Badnji dan, a sutra se naravno vidimo i na Božić. Do sledeće epizode ostanite uz program Agrotelevizije. Prijetno!